Mora uključiti. Pa dobro večer svima. Dobro večer, da. Večera smo se okupili ovdje da govorimo o zagađenoj životnoj sredini u Srbiji, pre svega o načinima rešavanja tih nagomilanih problema u toj oblasti, a kroz prizmu knjige Vazduh kao zajedničko dobro. Autor je sa nama Predrag Momčilović. Ta knjiga je po mojoj skromnoj proceni odlična, jer je istovremeno je i podsjetnik, i informator, i konstruktivni savjetnik i saradnik u borbi za zdraviji i čistiji vazduh. Pitanja ćete moći da postavite nakon ovog prvog dela tribine u okviru diskusije, a knjiga je besplatna i može se skine sa sajta ili sa interneta, nisam sigurna, ali ja sam je skinula, tako da svakako preporučujem. Moje ime je Gordana Momčilović-Ilić, ja sam antropolog. Stašo? I novinarka sam portala Al Jazeera Balkan i Voice. Dakle, Predrag Momčilović, direktor Centra za zelene politike, jer tako? Da. Koju funkciju imaš u pokretu Ne davimo Beograd? Mislim, ja sam bavim se razvojem zelenih politika i to je to, kao što ste rekli, direktor sam političke fondacije. Običan sam član Ne davimo Beograd, ali ovim se najviše bavim. Da, sa nama je i narodni poslanik Radomir Lazović, svi ga znamo vrlo dobro. Dobro večer, hvala. I tu je i Milan Turanjanin, naš domaćin, i ja bih te zamolila da se ti sad obratiš skupu, da objasniš zašto si naš domaćin večeras. Dobro večer, dragi prijatelji, saborci, i pozdravio bih odmah našu Stanislavu Gorjanović, velikog borca za vazduh kod nas na teritoriji opštine Stare Pazove, ispred Udruženja za zdravu opštinu Stara Pazova. Pozdravio bih naravno i prijatelji iz ostalih političkih organizacija i sve naše prijatelji i komšije. Razlog zašto smo ovde večeras, a ne u nekom hotelu, je taj što prvo nam je otkazala hotel Filija ovde kod nas u Novoj Pazovi, isto kao prebukirani su, a hotel Novela Uno, koja nas je 10 dana vukla za nos, preksinoć nam je otkazala i zato sad moramo ovako i ovde da održimo promociju, ali vidim da se dosta ljudi odazvalo, tako da je ovo, da kažem, i jedan lep uspeh i jedno lepo veče koje ćemo sad provesti uz Peđinu knjigu. Taj postupak njihov, što su nam zabranili takvu neku stvar, bolje i zašto troše trud da nama zabrane da održimo promociju knjige, to znači koliko mi vredimo. Ali ja mislim da oni treba više da se bave kanalizacijom, vodovodom i svim ostalim što je nama potrebno za bolji život i lepši život u našoj opštini. Hvala vam, dragi ljudi, što ste večeras ovde sa nama i dao bih Goci reč da nastavimo zajedno. Da, a ja bih za početak postavila svoj trojici ovo isto pitanje, da li je Srbija zatrovana zemlja, Radomire? Pa hvala vam na tom pitanju. Mi često o tome govorimo i na ovakvim tribinama i u parlamentu i u Skupštini grada Beograda i gde god stignemo i gde god možemo. Srbija je danas neka dva ključna pravca naših misli idu u smanjenju ekonomskih nejednakosti, o kojima ćemo malo manje pričati danas ovde, ali to je takođe povezano i sa nekim merama koje se moraju učiniti da bi se smanjila, da bi se unapredila i zaštita životne sredine, i druga stvar je da je Srbija danas zaista zatrovana zemlja. Dakle, gde god pogledate, koji god aspekt da želite da pogledate, šta god da otvorite kao pitanje, vi ćete naići na katastrofalne podatke. Srbija danas prerađuje samo 16% otpadnih voda koje se uglavnom izlivaju
ispuštaju u naše reke i možda vama ovde i ne treba da govorim previše o tome, obilazili smo regionalnu kanalizaciju koja je izbušena kao sir, izliva se u livade zapravo i na kraju odlazi pravo u Dunav. I bar smo sa kolegama iz Izbora obilazili ove probleme i to je jedna ovako katastrofa koja samo čeka da u stvari pogađa već godinama ljude. Sa druge strane, u Vojvodini negde oko 600.000 ljudi nema ispravnu pijaću vodu. U Srbiji negde oko polovina, oko trećine ljudi. Dakle, to su sad neke stvari koje možda najbolje govori da pola Srbije nema kanalizaciju. U Beogradu, glavnom gradu, u 21. veku, trećina ljudi nema kanalizaciju. 15.000 ljudi godišnje strada od prerano premine zbog toga što je vazduh zagađen. Dakle, Srbija ima na desetine hiljada deponija divljih koje čak ni ne ulaze u zvaničnu statistiku. Zvanična statistika govori o nekoliko hiljada deponija. I sad, kada vi sa time suočite ljude koji donose odluke, oni nemaju nikakve odgovore koje bi vam na to dali. Dakle, kako rešiti ove probleme. Oni su veliki, oni su dugotrajni, oni izazivaju ogromne posljedice koje mi plaćamo našim životima ili zdravljem u boljem slučaju, a iako je taj bolji slučaj zaista grozan. Dakle, to su ogromni izdaci koje mi možda ne vidimo da plaćamo, ali verujte da plaćamo i u novcu kroz troškove lečenja. Dakle, situacija je jako teška, ona je sa svih strana problematična i ja mislim da se njome nedovoljno bavimo. Mi nemamo baš tačne podatke koliko je na svakom od ovih koraka, koliko je stanje alarmantno, ali vidimo, evo iz ovoga što sam vam sada ovako samo kao uvod dao, vi vidimo da je to zaista ozbiljno pitanje. Nivo kako se bavi naša vlast ovim problemom je zabrinjavajući u najboljem slučaju, prosto vi vidite da oni nemaju nikakav plan da promene status quo koji je trenutno na snazi. Ja ću dati samo jedan podatak, pošto smo nedavno kolega Pavićević i ja bili na sastanku sa Irenom Vujović, ministarkom zaštite životne sredine, a mogu vam detaljnije preneti utiske sa tog sastanka kasnije. Reći ću vam samo da, i sa time smo suočili ministarku takođe, jedna od mera kojima bi se moglo uticati na zagađenje vazduha jeste zamena individualnih ložišta efikasnijim pećima. Prosto, ako imate Smederevac, ima efikasnijih peći koje možete da imate umjesto Smederevca i sad država bi mogla da vam obezbedi, za one koji ne mogu to da zamene, ne mogu da plate, da ona subvencioniše ili plati druge peći. Ako budemo ovim tempom kojim sada se to radi, ove godine se odvaja negdje oko 170 miliona dinara za tako nešto i ako svake godine odvojimo po 170 miliona dinara, mi ćemo uspeti da zamenimo te peći za nekih između 400 i 600 godina. Eto. I sad vi dođete na sastanak i pričate o tome i šta mislite, kakav je to sastanak? Ali pričat ću više o tome, evo veliko za početak. Hvala. Ja bih zamolila Peđu sada da nam kaže, pošto njegova knjiga nudi rešenja i hoćemo krenuti od omiljenog narativa koji imamo, Peđa, da svi dišemo isti vazduh i da smo svi podjednako odgovorni za njegovo zagađenje. Nudi delimično neka rešenja, ali više kao neke pravce kojima može da se ide, a onda ide to kao političkih aktera da jasnije definišu kao rešenja. A zapravo mi često čujemo kao to, pa mi svi dišemo isti vazduh, svima je jednako teško, da bi se zapravo kao jednako raspodelila krivica na sve ljude i kao da smo svi jednako individualno odgovorni, što nije baš ni tačno. Imamo i neke najveće izvore i pre svega imamo velike termoelektrane koje najviše i zagađuju, koje nam i daju neku struju, ali mi bi već imamo i tehnologiju kojom možemo i da izvršimo tranziciju na mnogo kvalitetnije izvore energije, a s druge strane nije baš ni tačno da svi jednako udišu isti kvalitet vazduha i već postoji neka cena na kvalitet vazduha, to
sad je postalo skoro neophodnost da imate prečišćivač vazduha u kući i to je već neka cena, koliko god košta taj prečišćivač vazduha, pa ima ih od, ne znam, 200 evra do par hiljada evra, vi morate da platite, a znajući u kakvoj situaciji živimo ekonomskoj, puno ljudi nema kao ni ta sredstva da priušti prečišćivač vazduha. Kao što je, na primjer, i klima uređaj koje je bilo neki ekskluzivitet pre 20 godina je postao neophodnost zbog temperatura koje imamo leti. Tako da to je jedna od stvari. A takođe ne udiše isti vazduh baš ljudi koji žive u nekom finom naselju da ima više zelenila, da ima manje malo automobila nego u nekom naselju gde nema nikakvog zelenila, gde živite odmah pored puta, gde nemate osnovnu infrastrukturu i to utiče. Takođe i posao kojim se bavite, ne neko ko je prinuđen da stalno boravi napolju, da se bavi fizičkim poslom, mnogo je više izloženi takvom vazduhu nego neko ko je češće unutra i radi neki kancelarijski posao. Takođe, još jedna od stvari je, vi znate, često se to kao priča, kao potrudite se da barem jednom godišnje odete u negde gde je kvalitet vazduha bolji, to na Taru, Zlatibor, negde gde je neka vazdušna banja, ali mi imamo skoro 25% ljudi prema zvaničnim statistikama je već u riziku od siromaštva i ti ljudi nemaju 9.000 dinara za neke izvanredne troškove koje se dese, a kamoli da pomisle da mogu da idu na odmor na Zlatibor. Tako da i to je jedna od stvari, ako možete da priuštite da odete, ne znam, na Zlatibor, Taru, gde god, opet možete malo da se spasite od zagađenog vazduha, tako da postoji ta i klasna i geografska nejednakost. Takođe neki isto gradovi su još više pogođeni, ali zapravo čak i izveštaj o kvalitetu vazduha kaže da u svakom gradu gde postoji merenje, vazduh je zagađen. Da. Ali vratila bih se na trenutak na termoelektrane. One su najveći zagađivači u Srbiji. Pojedinačno jesu, da. Mislim, termoelektrane su izgrađene u nekom trenutku i zadovoljavale su i 70% električne energije i verovatno sad struja koju dobijamo sad dolazi iz termoelektrana, ali se zapravo nije radilo godinama ništa na njihovom održavanju i zapravo to, ja mislim da to termoelektrane na Balkanu zagađuju jednako kao sve druge termoelektrane u Evropi. Nije se radilo na uspostavljanju sistema za odsumporavanje, to posebno su zagađene sumporovim oksidima, sumpor dioksidom, to je, baš sam pričao sa kolegom Stefanom, kad odete, na primjer, čak i u Bor gde se vadi ruda ili negde druge, sve izgleda mnogo starije nego što jeste, zato što sumpor nagriza metale i sve izgleda kao da je zarđalo, kao da ste došli u neki, ne znam, srednjovekovni grad, a Bor je, na primjer, prilično modern grad koji je nastao posle Drugog svetskog rata. Tako da one jesu najveći zagađivač zato što se koristi uglavnom lignit koji je ugalj najmanje kvaliteta, koja je s jedne strane naš blagoslov da ga imamo dosta, ali s druge strane i prokletstvo da ga samo koristimo i ne razmišlja se baš kako dugoročno napraviti tranziciju, ili kad se priča o njoj nije baš nešto socijalno osetljiva, šta raditi s tim ljudima, zato što niko ne želi da ostavi ljude koji su u Lazarevcu, Obrenovcu bez posla. Da, ali ti si se osvrnuo na mogućnost nekog rešenja u knjizi i govoriš o saradnji balkanskih država. Pa da, pa zato što... Na koji način? Samo kratko, molim te. Mislim, meni je to bilo jako interesantno. Pa mislim da zato što kao zagađenje ne poznaje granice i svo zagađenje ide ili u Srbiju, u Bosnu ili u Rumuniju ili gde god i ne poznaje granice i samo kao zajednički, a skoro sve ove države imaju problem sa zagađenjem vazduha, ali i sa drugim medijima životne sredine i samo kao zajedničkom saradnjom, zato što ako se sećate preprošle godine, zapravo 2021. mi smo imali pad sistema EPS-a kad je pao onaj sneg i bukvalno su prestale da rade naše termoelektrane. Mi nismo imali restrikcije struje isključivo zato što smo u tom trenutku uvozili velike količine električne energije iz okolnih država i samo kao tako na regionalnom nivou se može isto i rešavati. Čak i to, kad bi mi rešili samo unutar Srbije sve probleme, opet bi dolazilo i zagađenje iz drugih država, tako da je kao međugranična kao saradnja
ključna za to? Da, sada iz ovoga proizilazi pitanje za Radomira. Da li je Srbija osuđena na ugalj? Pa kao što je Peđa rekao, to je u neku ruku i blagodet, a u drugu ruku je prosto nešto što bi mogli da prevaziđemo. I sad ukoliko je u jednom periodu razvoja našeg društva bilo neophodno grejati se, ne znam, i proizvoditi energiju na ugalj, došli smo sada u jednu fazu u kojoj čitav svet prosto prelazi na nešto novo, nešto drživo, drugačije izvore energije i to bi trebali mi da sprovedemo ukoliko ne želimo da plaćamo cenu koja se meri životima i zdravljem. To je jedan proces koji uopšte nije jednostavan. Mnoge razvijenije zemlje od nas su imali velike probleme da to urade. Evo, videli ste sada i u ovoj krizi koja dolazi krizi energenata jer je veliki broj država bio zavistan i još uvijek je od ruskog gasa, oni prelaze, oni čak se i u međuvremenu vraćaju na ugalj. Ali to je samo jedan trenutni možda usporavanje, ali prosto je tendencija, ideja i mora biti način da prevaziđemo ogromno zagađenje koje dolazi i kojem smo izloženi, to da se pređe na održive izvore energije. I sad vi ste pitali više puta to šta bi mogao biti neki plan. I Peđa zaista ovde daje vrlo to kvalitetne i važne smernice u kojem pravcu treba ići, ali kada, evo ja mogu vam reći šta je Ne davimo Beograd zastupao u prethodnom, to od svog nastanka, mi smo, da bi ljudi lakše mogli da razumeju, spojili to u nekih 6 koraka, to smo nazvali plan u 6 koraka do čistog vazduha i to smo ponudili vlastima ili bilo kome za raspravu o tome da šta se radi u tih 6 koraka. Prvi korak i neka ideja bi bilo upravo smanjenje udela fosilnih goriva u proizvodnji električne energije. Dakle, šta naša država radi da se taj udeo promeni, odnosno da on bude veći od onih koji su održivi. Onda toplofikacija gradova i zamena grejnih tela. To sam pominjao, ali to je jedan od, vi kažete s pravom da su jedna od najvećih zagađivača su termoelektrane, ali ne u svim gradovima, negde su to i ne u istom obimu, negde su to upravo individualna ložišta koja zajedno kada se saberu daju jedan veliki procenat zagađenja i mi moramo da nađemo odgovor kako da ta grejna tela unapredimo i kako da ono što ide u ta grejna tela, odnosno goriva, kako da standardizujemo, kontrolišemo i takođe i njih unapredimo da budu efikasnija, da se sa manje zagađenja dobije više toplote. Zatim moramo podići energetsku efikasnost i sad različita istraživanja pokazuju da se usled loše izolacije prosto naši objekti gube i do 40% energije koja bi mogla biti, koja ne mora biti proizvedena. Znači najjeftinije bi zapravo bilo možda i nešto što bi najhitnije moglo biti urađeno jeste podizanje energetske efikasnosti u našim zgradama. Recimo, možda je ovako interesantno da kažemo da je Narodna skupština na najnižem nivou po energetskoj efikasnosti. U redu, jeste, to je stari objekat, znači ona je na onom G nivou skroz, kad gledate onu lestvicu, pa gore su ovi A, B, C, znači na dnu je. U redu, stara zgrada, razumemo, sve teško je, ali možda bi baš zato trebalo da bude primjer za sve ostale. To bi takođe, podizanje energetske efikasnosti bi mogao da bude jedan ogroman izvor novih poslova, jer treba neko da ugradi te PVC prozore umesto starih i prosto to bi moglo da bude veliki izvor i smanjenja korišćenja energije i novih radnih mesta i prosto jedan mali iskorak u jednom dobrom pravcu. Zatim, ono što vidimo i što je prosto nekako postalo opšte mesto u Srbiji jeste da se kontrola zagađivača prosto ne radi ili se ona radi tako da se njima uvek da vremena da prilagode svoje zagađenje dok se kontrolišu, a kasnije da nastave da rade to što rade i nema ništa od te stroge kontrole ukoliko se ne sprovode zakoni, recimo taj zakon o integrisanom sprečavanju i kontroli zagađenja koji je donet 2008. godine, evo oni su poslednji odluka prethodnog saziva Skupštine je bila da se opet pomeri njegovo sprovođenje za 2 godine. To je jedan važan zakon, ja ne bih sad detaljisao oko njega, ali on je važan zato što on predviđa da se najveći zagađivači strogo kontrolišu, da moraju proći temeljne analize i da te dozvole koje oni dobijaju zahtevaju odgovor na to kako štite ljude od zagađenja. Od, 217 zagađivača, samo 40-ak je dobilo tu dozvolu.
Pa znači, mi ne sprovodimo tu zaštitu. Onda peti korak bi bio ulaganje u javni prevoz. Jeste da saobraćaj u ukupnom zbiru daje neki mali procenat zagađenja ako gledamo sve ukupno. Ali u nekim krajevima gradova on je možda i najveći. Ako pogledate 29. novembra ulicu u Beogradu, tu je zagađenje iz saobraćaja zaista enormno. Tako da saobraćaj ima svoju ulogu i trebalo bi ulagati nešto što je javni prevoz, da što manje ljudi koristi automobile, da što više ljudi koristi javni prevoz, ali to ima i svoje druge dobre stvari zašto bi trebalo ulagati u javni saobraćaj. I šesti korak jeste informisanje. Sada, možda je ovo, bih hteo još malo nešto da kažem o informisanju, možda sada u trenutku kada nekako većina nas je ovde svesna zagađenja. Čini se da u javnosti svuda i u široj javnosti su ljudi svesni zagađenja. Meni je postalo jasno da su ljudi svesni kad sam video reklame Tehnomanija prodaje prečišćivače za vazduh. Znači, toliko je to važno pitanje da su oni sad odlučili da se reklamiraju, skupe reklame imaju da bi prodavali te uređaje. Ali nije uvek bilo tako. Mi smo imali situaciju pre 2017. čini mi se godine da nije se baš govorilo o tome. Mi smo morali da napravimo nekih 10 protesta, da zahtevamo da se uopšte priča o zagađenju, da bi mi došli do toga da vlada kaže da možda ima zagađenja. Podsjetit ću vas da je Vučić tvrdio da Srbija, citiram, ne može da bude zagađena, tvrdio da mi nismo imali industriju koja ne radi, pa onda samim tim nemamo ni zagađenje, da je to zagađenje možda 2 dana, a godišnje i to je to, iako svi zvanični podaci pokazuju da ono ide i preko 130 dana u Beogradu u tom trenutku. Takođe, nešto slično je radio i ministar zaštite životne sredine, zbog koga smo podneli 2 krivične prijave, zatim jednu zbog umanjenja tog značaja, drugu zbog toga što je povredio, nije preduzimao mere. Onda prilagodili smo jednu aplikaciju, pošto smo videli da ljudi i ne veruju, pitaju nas otkud sad mi je zagađaj. Onda smo prilagodili jednu aplikaciju iz Makedonije, zove se AirCare, koju smo dali ljudima ponudili ljudima da koriste besplatno, tako da su ljudi pre AirVisualsa, pre ovoga svega što se sad dešava, smo to uradili, onda su ljudi mogli sami da vide kako je stanje sa zvaničnih mernih stanica. Onda smo napravili te proteste u nekih 20 gradova u Srbiji, čak jednom u isto vreme smo pravili, pa onda u 9 gradova regiona. Znači, to je jedno kontinuirano bavljanje ovim problemom koji smo uložili nekih 5 godina, da bismo sada došli do toga da ima puno organizacija civilnog društva, puno drugih aktivista koji se time bave na svoj način i mi smo se trudili da svima pomognemo i podržimo kada god smo mogli. I podsjetio bih, hajde malo sam odužio, izvinite, podsjetio bih na to da smo ovaj plan o kome sam vam govorio u 6 koraka predstavili kao jednu vrstu peticije, jer mi jesmo to predstavljali kao naše rešenja, ali ništa mi od toga nismo izmislili, to nisu to je prosto stvari koje rade sve države, utiču na ovaj način na zagađenje. Ponudili smo taj plan vlastima, ali smo uz to dali 20.000 potpisa ljudi koji su to predvideli, koji su to tražili da se krene u rešavanje. I hteo bih još da napomenem da smo u Skupštini puno puta postavljali to pitanje šta se do sada radi po pitanju kvaliteta vazduha i poslije ću mi ispričati kako izgleda kada nam oni odgovore pa se pohvale šta rade, a šta to u stvari znači i kako se zapravo odaju u tome svemu da ne rade adekvatno. Izvinite, malo sam odužio. Nema problem. Peđa, siromaštvo. Kako... kako utiče siromaštvo na zagađenje vazduha i obratno, odnosno pozicija siromašnih ljudi? Pa da, meni je to i glavna stvar i glavna teza u knjizi je bila kao neizostavna povezanost tih ekoloških problema i zapravo socijalnih problema. I mi tek od skoro imamo uopšte definiciju energetskog siromaštva, to je kada nemate dovoljno sredstava da dovoljno ugrejete svoj prostor ili zapravo čak se i ne pominje da vam je leti isto potrebno i hlađenje svog prostora. I veliki broj, još uvijek nemamo tačan broj ljudi koji se nalaze u energetskom siromaštvu, ali imali smo različite istraživanja gde posebno u manjim gradovima većina ljudi koji živi u kućama ne greje sve prostorije kuće, nego greju 1 ili 2 prostorije. Mislim, ti ljudi se već nalaze u energetskom siromaštvu i takođe preko 90% ljudi u zvaničnoj anketi je reklo da
im troškovi plaćanja komunalnih službi i plaćanja grejanja zapravo predstavljaju veliki teret budžeta, što znači da su možda isto i blizu energetskog siromaštva. Tako da su te dve stvari neizostavno povezane. Mene to obično kad pitaju šta je glavni problem kad je zagađenje vazduha, je zapravo to siromaštvo i meni je bilo interesantno to šta se dešavalo i Ratomir je ispratio kada je ministarstvo i Agencija za zaštitu životne sredine prošle godine, čim je krenulo zagađenje, oni su prebacili odgovornost na građane i rekli su građani su krivi zato što koriste loše energente. I da, verovatno građani koriste loše energente, ali niko ne koristi loše energente zato što voli da koristi loše energente, da loži bilo šta, nego zato što moraju da koriste šta god. Posebno, na primjer, mi smo imali kao delimično regulisanje cene gasa i nekih drugih energenata ili centralnog grejanja koje i dalje koriste bogati ljudi. Najsiromašniji ljudi u Srbiji većinom koriste siromašni ljudi koriste drvo i ugalj, dok cena drveta je bila potpuno deregulisana i ona je porasla skoro duplo u nekom periodu i oni se sad hvale, sad je cena drveta niža nego što je bila pred zimu, pa naravno da je niža kad je se skoro završila zima i to, ali to, ja mislim da je kubik drveta bio preko 80 evra, kao ljudi nisu mogli ni da priušte ni to da te stvari da lože, tako da je neizostavno kao rešenje problema siromaštva ide ruku pod ruku. A ovo što je pričao i Ratomir, šta se dešava i sa tim subvencijama, dok se jako malo subvencija odvaja za energetsku efikasnost, za zamenu ložišta, zapravo najveći novac se odvaja na subvenciju električnih automobila. Mislim, u principu mi u nekom trenutku trebamo to da uradimo, da prebacimo automobile da postanu električni ili da smanjimo udeo automobila, ali ja mislim da to nije nikako prioritetna stvar i posebno to da vi subvencionišete nekog sa 1000 do 5000 evra da kupi električni automobil koji košta preko 20.000 evra, ta osoba već ima neka novčana sredstva. Mnogo je prioritetnije da se subvencionišu oni ljudi koji treba da zamene šporet da bi manje trošili ili da zamene stolariju. Govorio si u knjizi i o plodnosti, odnosno neplodnosti. Srbija je poznata po beloj kugi. Kakva je veza između zagađenja i neplodnosti? Zagađenja vazduha, pre svega. Da, meni je bilo interesantno, nisam se toliko bavio time, ali sam pronašao podatke i to je radio i ovaj naš poznati doktor Miodrag Stojković, zapravo o tome je i pisao. Ovdje se često pominje i ta sintagma bela kuga, svaljuje se krivica na žene, zašto nema više stanovništva, evo i sad oko popisa se stalno to priča, a zapravo se zaboravlja da ako hoćete da povećate natalitet, ima gomila drugih stvari koje su i ekonomske, ali zapravo niko ni ne pominje kvalitet vazduha koji utiče na smanjenje plodnosti, kako kod žena, tako i kod muškaraca. Zapravo danas skoro svaki 6. par mora da ide na veštačku oplodnju zbog zatrovanosti i životne sredine. Između ostalog, kao i vazduh je pun mikroplastike i preko hrane je unosimo koja utiče kao na smanjenje plodnosti i zapravo na te stvari niko ne pokušava da se bavi njima, nego se vrši pritisak, žene moraju više da rađaju, više da rađaju. Ja bih tu pročitala jedan citat, imala sam ih i za prethodna pitanja, ali prosto mislim da vidite koliko je interesantna knjiga i kako je napisan, u kom stilu. I dok slušamo kako nam sredovečni muškarci na pozicijama moći objašnjavaju kako se Srbija prazni, pritom kriveći žene što ne rađaju više dece, slabo šta se radi kako bi se poboljšala strukturalna pozicija porodilja i majki. Dakle, o svakom problemu koji je Peđa obradio u knjizi na ovaj način govori. Imamo još nešto što je interesantno, a ovo će biti pitanje za Radomira, to je plan kvaliteta vazduha. Pošto prema zakonu o zaštiti vazduha, gradovi i opštine u zonama i aglomeracijama u kojima je vazduh 3. kategorije dužni su da izrade plan kvaliteta vazduha. Ne davimo Beograd je imao primedbe
i ima i rešenja kako taj plan kvaliteta vazduha, u stvari šta treba da sadrži, je li tako? Pa dobro, da, lokalne samouprave bi trebalo na svoje, dakle da prvo znaju šta su najveći zagađivači u njihovim sredinama i da na njih reaguju ili barem na neke da reaguju, s tim što je ono što mi sad imamo jedan veliki strukturni problem, a to je da lokalne samouprave generalno su na neki način obespravljene i prosto je pitanje da li uopšte imaju kapacitet da se time bave. I onda kada se ostavi to samo lokalnim samoupravama, onda je malo i rizik da one neće moći to da izvedu prosto zato što nemaju kapaciteta. Ali ono što bi onda trebalo jeste da se da se mi u stvari pozabavimo drugim pitanjima, to je suštinska decentralizacija naše države kako bi došli uopšte do toga da naši gradovi mogu da se bore sa problemima koji su prosto deluju kao jedna planina kada gledate iz podnožja, na primjer iz nekog manjeg grada. Ja sam možda hteo malo da vam nešto ispričam o tim planovima, evo kako smo se mi susreli sada na tome sa ovom ministarkom Irenom Vujović i kako je to izgledalo. Čini mi se smo imali jednu dobru razmenu sa njom, ona je pokazala jedan, evo moram da kažem, ja uvek to i govorim, kad god da nešto pozitivno naiđemo, mi ćemo uvek to reći. U ovom slučaju ono što je pozitivno jeste da smo zaista dobili nekoliko odgovora od ministarke na pitanja koje smo postavili. I evo, recimo, jedno od pitanja koje smo tražili, a ne znam šta nam bi da damo tako opšte pitanje i ne znam šta im bi da nam odgovore na njega, pošto imaju toliko načina da izađu iz tog problema da nam ne odgovore. Mi smo pitali šta ste vi kao vlast, ministarstvo, 10 godina ste tu radili da promenite kvalitet vazduha. Znači šta ste uradili da jedno onako pitanje, baš penal, što se kaže da oni mogu da izdominiraju tu, da kažu evo mi smo radili to i to i oni su verovatno to i pokušali i na primjer onda su oni rekli nekoliko mera, dakle rekli su da su menjali kotlove, za 2 godine su potrošili oko 200 miliona dinara na to, dakle ni 2 miliona evra, zamenili su ložišta i potrošili su mala ložišta i potrošili su između 100 i 170 miliona dinara u prethodne 3 godine, od 2014. godine uložili su 600 miliona evra u odsumporavanje, znači jedna velika količina novca i pošumljavanje su uložili 200 miliona dinara i ovo što je Peđa pričao za električne automobile između 170 i 300 miliona dinara godišnje. I sad, oni verovatno misle da ovim sad čujete milioni, 5 mera sam naveo, ne zvuči loše, ajde da vidimo da li je to baš tako. E sad, mi smo onda uzeli ovaj program za zaštitu vazduha, novi koji su oni doneli za 2022. i 2030. i upoređivali smo podatke samo iz tog njihovog programa sa ovim što su rekli. I u tom njihovom programu za zamenu ložišta kažu da je potrebno 600 miliona evra kako bi došli do toga da možemo da očekujemo pad smrtnosti od recimo, ne znam, Peđa, recimo pola onoga što je sada. Dakle, za neki osetan korak u rešavanju ovog problema potrebno 600 miliona evra. Oni su potrošili 1 do 1,5 miliona evra godišnje. I to je ovo što sam vam rekao. Dakle, to je za tih 10 ili nebitno koliko god daje, oni ako planiraju da to reše, znači bit će im potrebno među 400 i 600 godina. Onda kažu, imamo ta odsumporavanje, najnovije super postrojenja, 600 miliona evra uloženo. Nijedno ne radi. Nijedno jedino postrojenje o kome oni govore i čime se hvale i kažu 600 miliona evra, nijedno postrojenje ne radi. U Kostolcu je valjda završeno prvo, nema upotrebnu dozvolu jer nema gde da odlazi voda, otpadna voda. Prema nekim procenama stručnjaka sa kojima smo razgovarali, samo završavanje ovih postrojenja za odsumporavanje bi rezultiralo oko 3000 smrti manje. Pazite sad to, ako vi od 2014. radite, dobro, to jesu zaista velika postrojenja i njima su zaista potrebno veliko ulaganje i dosta vremena, ali od 2014. godine do danas to nije gotovo, znači skoro 10 godina, puta 3000, pa koliko je to smrti koje nisu morale da se dese. Pošumljavanje, kaže oni su uložili 200 miliona za 2 godine, 200.000 sadnica je pošumljeno. Ja se sećam neko koliko je Vesić nakon onih velikih protesta za vazduh, koliko je obećao da će se prošle godine posaditi? 1 milion. A oni su za 2 godine na teritoriji cele Srbije, što uključuju i šume, ne znam, i parkove i tako dalje, posadili ukupno 200.000. Znači, to je odlično pitanje, hvala vam. Hvala vam, to je odlično pitanje koliko tek nameravaju da poseku. Dakle, to su sad,
mislim, vi sigurno možete bolje da kažete tačnije o tome, ali to su ogromne količina prosto obećanja koje ništa mu ne služe. Onda kaže, i sad ovo za kraj bih ostavio za električne automobile, dakle, u tom istom programu za zaštitu vazduha stoji da su, oni kažu da su najveći zagađivači mala ložišta i termoelektrane, odnosno postrojenja do 50 MW snage. Pa dobro, a što je onda mera u kojoj najviše ulažete? Saobraćaj. Što i ulažete onda? I to automobili koje može da kupi samo neko koje je dobro stojećeg stanja, koje može da plati 20.000 evra nov automobil. Znači, zašto je to najveća mera koju ulažete? I vi dođete na sastanak sada sa njima i sad, znate, u Skupštini je možda nekad napeta atmosfera, mi volimo i da vidimo kad su te tako malo skandaloznije stvari, a ti sastanci uopšte ne izgledaju tako. To su vrlo pristojni ljudi koji znaju šta rade, odnosno šta ne rade. Oni nisu tu, ništa njoj ne treba od nas da mi nju naučimo. Ona svesno izbegava da se ovime bavi i namerno to radi. Dakle, mi ih suočimo sa ovim, jel možete zamisliti šta je njihov odgovor? Njihov odgovor je, pa dobro, vi ste opozicija, vi ćete uvijek da kritikujete, mi smo vlast, mi smo okej, što me vi više napadate, ja ću imati, to je izjavila, što me vi više napadate, ja ću u okviru moje partije imati bolji status i takve stvari. Dakle, i evo da dodam još ovo pa da stvarno završim s tim sastankom. Dakle, još jedna od stvari koju smo pitali jeste šta je rezultat radne grupe za vazduh, i ne znam koliko znate, ali Srbija je sad krajem 2022. godine napravila radnu grupu za borbu protiv zagađenja vazduha. I mi smo ih pitali, pa dobro, ali jeste svesni uopšte da vi imate već 2 radne grupe koje rade? Oni imaju 3 radne grupe koji se bave kvalitetom vazduha bez da se jedna ikad srela, nikakvi rezultati, nema izveštaja, niko ne zna o čemu se radi. I onda sad u takvoj jednoj situaciji, to sam hteo da vam kažem, mi postavljamo ta pitanja i neko bi rekao, pa dobro, nije to baš nešto što je značajno, ta pitanja koje postavljamo u Skupštini i to, ali kad god dobijete odgovor od njih, vi zapravo, koliko god da oni hoće da se pohvale nečim, vi zapravo vidite kako to otkriva, da se uopšte ne radi dovoljno, da se zapravo mi smo rekli ništa, pa nam je ona zamerila, ali zaista, ako treba 600 miliona za nešto, a vi ulažete 1 milion, pa to baš deluje kao da je zanemarljivo malo, eto. Milane, šta lokalna samouprava radi, lokalni planovi? Pa šta radi, u stvari šta ne radi. Imali smo i prošle godine usvojen dugoročni plan u upravljanju otpada koji je samo prepisan iz 2012. godine gdje ništa nije odrađeno uopšte od tog plana. Znači, ni jedan jedini segment tog plana nije odrađen. I sad je samo prepisan i sad mi treba da im verujemo da će konačno se nešto setiti pa će nešto i uraditi. Mi jesmo ovdje, kako kažu, najbogatija opština. Kod nas je stvarno industrija i razvija se, fali radne snage i sve to, ali jedan frapantan podatak je da su mi ujedno i najmanje pošumljena opština u celoj Srbiji. To je, kažem, baš ovako podatak koji ne znam da li mnogo ljudi zna, ali to je takva istina. Ono što gorući problemi kod nas što se tiče zaštite životne sredine su deponija, koja, kažem, vidjet ćemo to sa njihovim planom o upravljanju otpada, šta će uraditi, jer ona gori svaki dan. Mislim, sanacija te deponije se ogleda u tome da se doteraju samo kamioni zemlje koji zatrpaju taj plamen, ali sa tim se ništa ne rešava. Moraju da se postavi postrojenja za separaciju otpada i da se vidi šta bi moglo najbolje da se odradi sa tim otpadom. Jedan od najvećih zagađivača, ja sam to spominjao i pre 2 godine i 4 godine, i mi, naša grupa građana Izbor za našu opštinu, ekološku bombu koja je ovde u Sremu, to je taj kolektor koji se proteže od Inđije pa sve do Banovaca, to je između Banovaca i Batajnice, uliva se u Dunav. Međutim, taj kolektor je popucao celom dužinom kroz teritoriju opštine Stara Pazova. On je urušen, imamo fekalna jezera. Oni su stručnjaci sada se setili, pa su samo ta jezera gde izbijaju te fekalije, prokopali su površinske kanale i usmerili vodu prema tu prljavu vodu i sve to prema Ugrinovcima, Busijama i sve dole do Save. Znači, odavde sada deo fekalne vode i kanalizacije ide u Dunav,
što može da prođe tim cevima koje još, gde može da se provuče voda, a ostali deo ide površinskim tokom do Save. Baš imamo dosta primedbi, dosta se ljudi žale, ne mogu da dišu u Busijama, jer kroz centar tamo i Busija i Ugrinovaca prolazi taj kanal, to je stvarno nesnosan smrad i stvarno to je za ovo vreme nemoguće i zamisliti. Pa Soko pa to je bilo isto, ja sam predložio isto njima da stave obaveštenje u Sokolu kad prolazi pored opštine Stara Pazova da se ne otvaraju prozori slučajno, da bi mogli ugodno ljudi da putuju. To je, kažem, što se tiče tih naših gorućih problema, eto pa mogla bi... Da, sad ću ja da najavim da našu drugaricu, doktor hemijskih nauka Stanislava Gorjanović, potpredsjednica Udruženja građana za zdravu opštinu Stara Pazova. Mi smo u Staroj Pazovi, ko ne zna, imali u toku cele prošle godine i čak i krajem pretprošle započeli akciju uspostavljanja mreže merača čestičnog zagađenja, je li tako? Da, hoćeš li nam reći nešto? Hoću naravno. Dobroveče. Pozdravljam vas u svoje ime i u ime Udruženja za zdravu opštinu Stara Pazova. Zahvaljujem se na dobrodošlici i želim pre nego što kažem par reči o tome šta smo uradili ove prethodne godine, da se zahvalim pre svega Gordani na velikoj podršci koju smo od nje dobili. Uvek je bila spremna da dođe na svaki događaj koji mi organizujemo, davala nam je korisne sugestije, povezivala nas sa ljudima i smatram da jedna osoba koja je toliko pouzdana, odgovorna, sa takvim znanjima i veštinama, neću duljiti, Goco, ali mislim, zaista moram to da kažem zato što sam zaista zahvalna na podršci, takođe i Milanu koji je svojim prisustvom podržavao naše skupove. Ukratko ću reći šta smo uradili. Čitavu 2022. godinu smo posvetili kvalitetu vazduha kao temi. Obezbedili smo 20 merača za čitavu našu opštinu, pokrili smo Staru Pazovu, pokrili smo okolna mesta. Prvi put imamo merenja u realnom vremenu. To je za nas zaista jako značajno, budući da su zvanična merenja sporadična i da kao takva mogu poslužiti samo kao indikativna. Rezultati merenja ukazuju da je Stara Pazova, kad je u pitanju zagađenje vazduha, u vrlo, vrlo lošem stanju. Vrlo često se dešava da vazduh u Staroj Pazovi je zagađeniji od čitavog okruženja, pa čak i od prestonice. I to je nešto što zahteva jednu brzu intervenciju i jedan fokus lokalne samouprave koga uopšte nema. Ovde kod nas su te teme generalno zaštite životne sredine vrlo nisko na lestvici prioriteta lokalne samouprave. Nakon što smo postavili ovu mrežu, mi smo organizovali 2 tribine i to u okviru projekta koji je finansiran od strane Evropske unije. Tribine smo isto kao i vi ovde silom prilika organizovali u kući fudbala jer nismo uopšte uspeli da dobijemo salu za sednice, biblioteku ili bilo koji javni prostor. Došli su eksperti koji su govorili o uticaju polutanata nastalih gorenjem komunalnog otpada na javno zdravlje. Gospodin Dejan Lekić je obradio podatke sa naših senzora i predstavio nam situaciju konkretno kad je Stara Pazova u pitanju. I mi trenutno, nakon što na sve načine pokušavamo da podignemo vidljivost naših merenja, ali pokušavamo da idemo i od tih merenja ka nekim merama i u tom smislu trenutno realizujemo projekat koji se zove Biram da kompostiram. Pokušavamo da popularišemo kompostiranje, podelit ćemo školama i domaćinstvima sa individualnim stanovanjem kompostere, održat ćemo prezentacije, govorit ćemo o važnosti primarne selekcije. Takođe, u Staroj Pazovi imamo veliki problem sa sakupljačima sekundarnih sirovina
koji spaljuju kablove, gume, stiropor i tako dalje. Sa njima smo uspostavili komunikaciju i kontakt, kao i sa onima koji se već bave tim nekim bezbednim načinima reciklaže, tako da se nadamo da ćemo uspeti da obezbedimo i neke mašine za reciklažu i da tu malo uradimo nešto i na tu temu. U Staroj Pazovi smo uspeli inače da mapiramo crne tačke i kod nas je zagađenje veće na periferiji gde imamo veći broj individualnih ložišta i gde imamo to spaljivanje. U centru nije toliko strašno, međutim, evo recimo sad za Novu godinu, praznicima i tako, u Staroj Pazovi smo imali nekoliko desetina puta veće vrednosti nego što Svetska zdravstvena organizacija smatra bezbednim, a na tim crnim tačkama koje imamo na rubu mesta, te vrednosti bivaju neki put i po 1000 puta veće. I to je nešto što stvarno zabrinjava i čime moramo ovako zajednički da se bavimo. Ja se nadam da Aleksandra Patenković može da se nadoveže kasnije na ovo što sam ja rekla. Ona je takođe član našeg udruženja i doktor bioloških nauka. Ja se zahvaljujem na... Ja bih samo pitala šta je bilo sa automatskim meračem, zahtev upućen. Da, to sam pomenula da pomenem. Smela suma da pomenem, mi smo znači Skupštini opštine uputili zahtev da u budžetski kalendar unese i trošak za kontinuirana merenja, jer trenutno zvanična merenja se sprovode samo 56 dana godišnje i ona bi bila sprovedena još traljavije da nismo intervenisali, zamolili da se jednako i broj puta meri u toku zimskih meseci i u toku letnjih i da nismo insistirali da se merač sa 5. sprata spusti na drugi. Pa dobili smo odgovor, sledeće nedelje idemo i na razgovor, dobili smo odgovor da će se to naći u njihovom planu od 2023. do 2031. godine. Tako da, mislim, pa šta reći, mislim. Dobit ćete merač. Da, zahtevali smo takođe i da se u centru našeg mesta postavi semafor zagađenja kao što je učinjeno u Smederevu, ali možete misliti mi kako će lokalna samouprava na to reagovati. Ne nadamo se mnogo, ali opet insistiramo na tome da oni imaju u vidu da mi postojimo i da imamo očekivanja i da imamo neke zahteve i da ne mogu da nas usreće postavljanjem leda na trgu u Staroj Pazovi ako je zagađenje nekoliko desetina veće od onoga što Svetska zdravstvena organizacija preporučuje. Da, klizalište. Klizalište, da. Hoće normalno izvesti dete da kliza već. Evo pitanje samo dok niste seli. Da li je onda suština i rešenje problema da menjamo vlast? Pa, apsolutno, ali da vam kažem, mi smo vlast već menjali nekoliko puta. Ja sam hemičar, ja ne mogu da se bavim time. Ja znam kad sam se vratila sa postdoktorskih studija iz Amerike sa malim detetom, ovde ne bi li odrastalo u dvorištu i sa babom i dedom, sve što sam uradila sam iz pozicije strahovito frustrirane osobe, jer sam ja hemičar koji zna šta rade ti molekuli koji se nalaze u vazduhu. Znači, ja sam dovela svoje dete i izložila sam ga tome. Predsednik naše opštine, koji je tada bio demokrata, nakon što je 7 dana gorela deponija i čitav Srem je tu deponiju ugasio, čovek je zvaničnu izjavu dao da požar nije opasan po ljude i životnu sredinu. I eto, to je jedna ilustracija, to je nešto što se ne menja. Čini se da se to ne menja. Mogu samo, ja bih se nadovezao na vas, mislim, znate isto da se često desi da se i deponija u Vinči zapali i pre 2 godine, zapravo bio sam i sa Ratomirom i Dobricom, našli smo se, zajedno smo bili tu i gledali smo, ceo Beograd je bio zagušen, očajno bilo stanje kvaliteta vazduha, iako je bilo leto, jul,
sve je smrdelo, gradska vlast i republička nije uopšte obaveštavala građane kao šta se dešava, niko ne zna, pravimo se kao evo, dobar je kvalitet vazduha i kada su njih dvojica otišli da snime šta se dešava i kako gori deponija, onda su u Informeru završili kao evo, Mika i Dobrica su zapalili deponiju, Ne davimo Beograd mrzi Srbiju i pali deponiju da bi naštetilo kao građanima. Ja sutra, baš zanimljivo, Peđi, hvati što si se setio, sutra u 9 baš imamo, ili u 10 imamo suđenje protiv Bakareca vezano za to, pošto je on jedan od tih koje, pa nemam pojma, kako se zove, dakle više ne možemo da ispratimo preko 30 suđenja, što protiv nas, što protiv njih. Teo sam nešto da vam kažem za odgovor koji ste dobili za program, da će oni to uvrstiti između 2023. i 2031. Dakle, zanimljiva stvar kod ovog programa za zaštitu vazduha koji ima neka dobra rešenja u njemu predviđena, ali kad dođete do toga da šta je predviđeno, kako da se on sprovodi, to je program od 2022. do 2030. Znači traje 7 godina i on sad tu ima neka 4 scenarija u zavisnosti od količine ulaganja bavljenja, kako se može uticati na kvalitet vazduha. Znači on se donosi ja mislim 13. ili 8. decembra 2022. godine. Znači već nije za 2022. godinu. A donosi se tada i u budžetu nema ni dinara za njegovo sprovođenje za 2023. godinu, jer je budžet već donet. I znači 2 godine smo već izgubili. Ono što kažu ovi ljudi, stručnjaci sa kojima smo govorili, samo na osumporavanje po 3000 ljudi manje smrtnosti bi mogli da imamo da smo rade. I sad, vi dođete do toga da prosto vidi se da ti ljudi nemaju namere da se bave ovim problemima. Oni sve rade samo da nekako pokažu da se eto to nešto dešava, eto oni donose neke planove koji nemaju nameru da sprovode. I ja se kladim, a sad evo, voleo bih da nisam u pravu, znači kao referentni taj scenario jeste nulti koji govori da kako bi izgledalo zagađenje kada se ništa ne bi radilo. Ja se kladim da će oni reći pa evo mi ništa dodatno nismo radili, ali smo ostali u planu u sferi ovog programa jer postoji taj jedan scenario koji prosto ne predviđa nikakve mere. Kladim se da će to biti jedan od odgovora kako sprovode taj program. I htio sam još par stvari da kažem vezano za to da nam sledi jedna velika borba za program Čista Srbija. Dakle, Srbija, rekao sam na početku, negde oko 16% otpadnih voda prerađuje. Trenutno se radi na programu koji bi, kako oni kažu, trebalo da u 200 mesta, ili možda sam promašio baš tačnu cifru, ali da napravi prečišćivače ili da obezbedi prečišćavanje voda, možda ne toliko postrojenja. I to bi trebalo da košta negde preko 4 milijarde evra i oni će se zadužiti i u svemu tome će uvesti tehnologiju koja je najmanje 50 godina stara, koja podrazumeva da se kilometrima cevi prebacuju fekalne vode iz jednog grada u drugi, da se tamo obrađuju na velikim postrojenjima koje uzimaju ogromne površine, koje su prosto zastarela u odnosu na ono kako postrojenja izgledaju danas u svetu. I mi ćemo doći u situaciju da eto zaostala Srbija nema sisteme za prečišćavanja, mi smo protiv, mi smo sad kao protiv toga. Pa nismo mi protiv, nego imate nešto jeftinije, što koristi manje struje, što ne mora da koristi toliku količinu cevi da se to prebacuje i učinkovitije na kraju, da. I sada, umjesto, mi bismo mogli da iskoristimo situaciju da to što nemamo ništa, možemo da preteknemo ove koji su najmoderniji, da prosto uvezemo najmodernije što može, ali to očigledno nema nikakvog sluha. A profitira naravno onaj koji donosi odluku. Millennium Team, izvini Kozmat, mislim da nisam skontao da to hoćeš da poentiram, ali da, Millennium Team, protiv koga također imamo neke procese koje oni vode protiv nas i tako. Dakle, to je jedna borba sad u kojoj vas ja pozivam da učestvujete. Ukoliko ne uzmete učešće u tome, bojim se da nemamo na koga drugog da se uzdamo nego jedni na druge. Očigledno je da ovi ljudi nemaju nikakvu nameru da se ovim problemima bave, a kao što možda mi je i najžalije vas stručnjaka koji zaista na pravi način možete
možete da razumete posljedice koje ostavlja ovo zagađenje. Mislim da vama možda je i najteže, jer vidite, jer kad čovjek nešto zna, onda mu je jasno i kako izgledaju te posljedice. I nekako čini mi se da ukoliko ne uradimo svi zajedno nešto da to sprečimo, i ja se zaista slažem, ne vidim nikakav drugi način do promjene vlasti. Mi smo, ajde mi manje više, mi smo učesnik političkog života, ali stručne organizacije, udruženja, pojedinci, akademski građani, fakulteti, svi ljudi imaju znanje koje ovi ljudi prosto ignorišu. Znači, njih je to ne zanima. Ja ne delim mišljenje da je Srpska napredna stranka skupina nekih ljudi koji su glupi, neobrazovani i slično. Možda neki jesu, ja mislim suprotno. Ja mislim da su to ljudi vrlo obrazovani koji su na ovim mestima, možda neobrazovani, vešti, ne znam kako koji, upravo ste, ali su vešti u tome da javna sredstva završe u njihovom džepu i da se ničim drugim ne bave. Da je ovo sve ostalo čemu mi pričamo njima potpuno nisu zainteresovani. I zato mislim da jedina stvar koju mi možemo da uradimo da promenimo stanje jeste da ih smenimo i da na mesta odlučivanja dovedemo ljude koji zaista žele da rade u nekom pravcu ili makar da slušaju ako ne znaju šta imamo da kažemo i da prosto učinimo da Srbija bude zdrava i dobra zemlja za sve nas. Hvala. Peđa, ima još nešto što bi ti možda želeo u vezi knjige? Pa mislim da je to. Da smo rekli glavne. Žalost, teo sam da vam ponesem mnogo više primjeraka knjige nego izdavač nije radio, ali možete slobodno, imate na internetu da skinete, a možete da mi se javite, poslaću vam, a doneću i Milanu, pa možete da uzmete i od Milana. Da. Ja ću za 30 sekundi da otvorim diskusiju, ali bih htjela još da pitam Radomira kome je sve poklonio knjigu. Pa, ja sam nešto, da, izvini Peđa što poklanjam tvoju knjigu u tvoje ime, ali šta da radim, to pod jedan da ti se ovako javno izvinim sad, pa knjigu sam prvo poklonio Marini Raguš, zamjenici šefa poslaničke grupe SNS-a u Skupštini, a razlog zašto sam to uradio jeste što se ovdje o zagađenju priča kao o nekoj prirodnoj nepogodi. Pala kiša, mi ne znamo šta ćemo, eto nas je to zadesilo, šta ćemo mi jadni, a to uopšte nije tačno. Postoje zaista sjajni ljudi koji znaju sve o tome i koji znaju kako to može da se promeni. I sad došli smo u situaciju da ja sam govorio o problemu zagađenja vazduha i sa premijerkom sam imao neku razmenu mišljenja i ona mi je rekla da mi stranci pišu govor o zagađenju vazduha u Srbiji. Ali mislim, dobro, to je sad njihov, kako se zove, manir. Baš se trude oko nas ako je tako. Pitam o Sinšu Malog, o rastu cena, on mi kaže da sam strani plaćenik opet. Znači, to izgleda ti ljudi baš misle na nas ako je tako, ili da sam izdajnik, ili šta. Nije ni bitno sad to. Ali onda je Marina Raguš jedno 20 minuta pričala o planu Ne dajemo Beograd za rešenje vazduha, ali tako na neki jako loš način. I ja čak nisam dobio ni repliku da odgovorim i onda sam ustao i poklonio sam je Peđinu knjigu, zato što mislim da je Peđa jedan od ljudi kojim zaista zna kako može da se unapredi kvalitet i vazduha i života u našoj zemlji, ali pored Peđe ima puno takvih ljudi. Ja mislim da mi to treba da ističemo stalno. I poklonio sam i njoj, poklonio sam i Ireni Vujović, ministarki, ako ona ne zna, a ja nisam video da ona ima ikakvu iskru u oku kad pričamo o ovome, već apsolutno suprotno, poklonio sam i njoj, neka nauči nešto i neka se prosto obavesti o njenom domenu rada, šta bi trebalo da bude njena nadležnost i poklonio sam Maji Dragić, odnosno redakcije N1 u nekoj emisiji u kojoj sam želeo isto to. Moja poruka je bila, Srbija ima znanje, postoji ljudi koji zaista znaju, evo i vi ste pomenuli neke od njih i iz NE i iz drugih organizacija, dakle nisu to nešto što je neko specijalno sakriveno znanje koje mi treba da pristupimo na neki magični način, pa ako se desi, nego ljudi su se obrazovali za to širom sveta i mi to treba da iskoristimo i da stavimo u službu građana. I zato teo sam na taj način da nekako simbolički pokažem da je to i opipljivo, znate, nije nešto tamo, evo, objekat je, može da se pokloni, može da se iskoristi Peđina dobra volja, pa da se pokloni tim ljudima. Eto, hvala. Hvala. Da, i izvolite onda. Ja bih zamolila Peđu za, ne znam, ja bih voljela, pošto idemo već u lokalnu samoupravu ovih dana, mi bismo iskoristili priliku da poklonimo jednu odmah.
Hvala lepo. Ono što sam ja primetila u komunikaciji sa našom lokalnom samoupravom jeste jedan jako nizak nivo znanja i jedan veliki diletantizam i prosto eto imam potrebu da dodam. Da li neko ima pitanje? Jel imamo pitanje za govornike? Ne? Izgleda da ne. Imam par nekih patriotskih informacija. Pošto trenutno radim na jednom dokumentarcu kome je tema zapravo zelenilo u Novoj Pazovi, koga u suštini nema. Radović Vesna. Iz ekološkog pokreta SO. U suštini, ovo što je Milan pomenuo da smo najmanje pošumljena opština, mi nemamo zvaničnu informaciju da smo najmanje pošumljena opština, pošto je zvanična informacija posljednja koju sam našla iz 2016. U podacima iz 2016. Vojvodina je pošumljena 6,7% teritorije, a naša opština spada u najmanje pošumljene, u one koje imaju manje od 1%. Takođe su podaci da je od 2010. Beograd izgubio 25% zelenih površina, slično se i ovde desilo. Pretpostavljam, mislim, samo u zadnjih godinu dana ka Banovcima se otvorilo mnogo hala i onih kao parkinga za kamione umesto za njiva i tako dalje. Tako da je u suštini kod nas problem ta pošumljenost vrlo je ozbiljan problem. Mi bukvalno nemamo nikakvu zaštitu ovde. Imamo zagađivače i nemamo prečišćivače nikakve. Pre 2 godine je pokrenuta akcija nešto kao da pošumljavaju i navodno su posadili 5000 sadnica, od toga sam našla 20-ak su se primile, što je otprilike statistički nemoguće, ali mislim da je problem u nekoj organizaciji Posadi svoj hlad, koja je odjednom počela da dobija donacije od raznih firmi i onda u saradnji sa Čistoćom sadi te sadnice koje već dok dođu do nas su suve, to jest nisu skladištene kako treba i nose se bez busana i onda je kod nas Čistoća sadila nedeljama suve sadnice, mislim na očigled građana. Tako da baš smo u velikom problemu, ne postoje zvanični podaci kako je trenutna situacija, ali znači još 2016. smo imali manje od 1% teritorije pod drvećem. Mislim da znam da ih mogu da probam da pronađem, pa mogu da izračunam koliko je za sve opštine pošumljenost, pa mogu da ti prosledim. A to, mislim, i kod sadnje ima problem zato što se i neplanski čak i sadi, ne gleda se šta i koje biljne vrste se sade. Mi imamo sad i problem klimatskih promjena i treba saditi vrste koje su otporne na klimatske promjene. Ne možeš baš sve iste to, mada nekad ima i preterivanja, na primjer na Kalemegdanu su posadili palme, što je to suludost, nije još uvek toliko postalo to. Da, a palme su, na primjer, čak i poznate da troše ogromne količine vode i morate da ih zavijate da bi preživele preko zime, trošite puno resursa, a i to, i kada se sadi. Ako vi sadite drveće tokom leta ili to, ono će vrlo verovatno da se osuši. Sadili tokom leta, ali bukvalno su sadili suve sadnice. Prosto i da su sadili pogrešno vreme, mislim, primilo bi se bar, ne znam, 30% tih sadnica, ovdje se nije primilo skoro ništa. Što je efektno bacanje resursa na više način. Mislim, i ta organizacija je nestala. Mnogo su se reklamirali za njih više. A to je tek problem. Mislim, to je jedan od načina izvlačenja novca ne samo u zaštiti životne sredine, nego i u kulturi. Mi smo imali dosta istraživanja koja pokazuju da je negde oko 30% novca koji ide organizacijama civilnog društva u kulturi na republičkom nivou zapravo odlazi takvim organizacijama, a ja sam lično podneo krivičnu prijavu protiv sekretarke za kulturu grada Beograda koja je svojoj drugarici, zaboravio sam sad kako se zove ta modna dizajnerka, završila projekte za obeležavanje ne znam koliko godina njenog rada. A šta je bilo zanimljivo, nisu se potrudili da obodu koliko godina, jer je u medijima dostupna informacija da ona tih, ne znam, recimo 15 godina rada modnog proslavila 2 godine pre toga. Mislim, tako neke nebuloze koje su zaista onako
degutantne za gledanje i čini mi se da možda je SNS je skontao u jednom trenutku da tu može da izvlači neki novac i sad imate prosto te organizacije koje su onako samo se štancuju. Ja kao forsiram se da ode kao lokal. I treba, super, naravno, i treba. Imamo 4 bare. Imamo 4 bare, na jednoj je sagrađen vrtić, međutim deo teritorije je trebao da postane park, nikad se nije desilo. Leto sam ih više puta zvala da pokose travu i to su prošli nekim traktorom, to je katastrofa i tu su između ostalog sadili te sadnice koje su suve. Imamo veliku baru oko koje sad idu neki, čula sam neke tračeve da je prodata za neke zgrade, ali moram to da proverim. Imamo baru ovde kod pumpe i imamo još jednu baru u istoj ulici, sad da ne objašnjavam detalje, Novopazovčani znaju da ne iznosim adrese, ali poenta je da se sve 4 uništavaju i da su to zelene javne površine koje se namerno uništavaju, znači postoji deponija, mislim, od strane građana, ali i od strane same vlasti koja ih ne održava i koja ih ne koristi ni za šta, dok Nova Pazova nema park. Znači, paralelno s tim što imamo hektare i hektare tih zelenih površina koje se zapuštaju namenski da bi se prodale nekome, danas sutra, već su tu veliku baru i pokušavali da prodaju pre 10 godina, sem da se, mislim, umjesto da se te zelene površine urede, one su namerno prepuštene propadanju. Iako, eto, nemamo park. Ja mogu da naravim saradnju ovdje između Milana i Peđe na istraživanju o tome koje sve opštine nemaju parkove i ne opštine nego mesta. Ako smijem da vas ofiram ovako pred ljudima, da ne boravite na to čisto. Ali no pressure. Tako da čini mi se da nam nedostaju ti podaci konkretno, jer mislim da kad bi se uporedili oni da bi dali jednu sumornu zaista sliku, ali mi smo se uvek nekako borili od početka postojanja Ne davimo Beograd i sada ulazimo u jednu novu fazu, stvaranje zeleno-levog fronta, političke partije koje će delovati na teritoriji cele države. Mi smo se uvek borili nekako za ta obična pitanja i sad vi kad gledate, ta pitanja možda deluju malo, možda nekome deluju nevažno u drugoj opštini da li ima park ili nema, ako ja imam i slično, ali one zapravo ogoljavaju ceo problem sistema, a to je da se on ne bavi građanima. Dakle, da, ali ja mislim da je to ljudi, ali to je tragedija jer vi čekate, ne vi, naravno, ne biste bili ovde da je tako, nego ljudi uglavnom reaguju onda kada kad im bagir dođe na njihov park, kad im dođe pod prozor i slično. To je jedna prosto ovako, ali mislim i nekako i razumeti ljude, ali u tim trenucima treba ih podržati u tome da taj problem reše, ali i s druge strane treba nuditi stalno rešenja što mi kao politička partija želimo da radimo i što smo i do sada 8 godina radili. Dakle, ta mala, obična životna pitanja, namjerno kažem mala, zato što se u javnosti negde potencira da postoje neka velika. Za nas su ona najveća, zato što ona utiču direktno na život ljudi, na život vas koji prosto ti šetaš, ne znam, dete tim trotoarom, igraš basket tamo gde si nekad imao teren, više ga nemaš, to ti je park koji ti je važan, odnosno plata, odnosno bezbednost na radu ili šta su već problemi. Dakle, za nas su to ključna pitanja i ja sad koristim ovo da čisto malo vam objasnim kako ćemo se dalje baviti u našem radu, iako postajemo politička partija koja će delovati na cijeloj teritoriji Srbije, mi planiramo da nastavimo baš da se takvim pitanjima bavimo. Naravno da je učešće u parlamentu i na nacionalnom nivou važno da se promovišu i druga pitanja koja su od nacionalnog značaja, koje su recimo obrazovanje, zdravstvo koje je na nacionalnom nivou i tu imamo, želimo da ostavimo trage da doprinesemo, ali ne odustajemo od ovih stvari koje su nam u stvari dale na prepoznatljivosti i kako smo uopšte izgradili organizaciju i ne odustajemo takođe ni od aktivističkog pristupa kojem dodajemo sad i ove institucije. Eto, izvinite na ovoj maloj reklami, ali valjda smo tu tako da vam objasnimo šta ćemo dalje raditi. Znate šta, ja sam htio da slušam ovu devojčicu, nema potrebe, meni je jači tonalitet. Važi, Živan Batalov, Novopazovčani rođeni. Slušam ovu devojčicu i povučem pričom gospođe. Sve je to vezano za politiku. Gospođa, da ima veze sa Behatonom, ne bi čekala 31. godinu,
garantovano. Ova devojčica što kaže na bari, ja sam na toj bari naučio da plivam. Sasvim sam slučajno tu rođen kod Starog groblja, pa sam onda naučio tu da plivam. I mi smo tada 60. godina sa mojom učiteljicom Katarinom, Ture zna sigurno po priči, mi smo tu sadili topole. Gde je bio plan? Sad će to da bude verovatno neko gradsko naselje, levo, desno, ovo, ono, i opet će to neko tata da kupi. Ja opet neću, jer pošto ja nemam ni kanalizaciju, a u užem sam centru. Da li bili demokrate ili SNS ili ostali, ja i dalje nemam tehničkih uslova za kanalizaciju, a mi smo, Ture, ti znaš da je moja kuća, tako da ne mogu da verujem da svi okolo imaju kanalizaciju, a da mi nemamo nigde da se priključimo. Na 4 ulice. I svi mi imamo po jednu septičku jamu i 2 prelivne. I to sad sve to utiče na to što, ne znam kako ću, a Soko ide ovuda na 200 metara od mene, prolazi 200 km na sat. Iz tih razloga, hoću da kažem, sve je povezano sa vlašću i sve ostalo. Ja to mogu da kažem, ja sam ovde inače i sekretar Crvenog krsta ovde u Novoj Pazovi i znam probleme tih i ovakvih i onakvih i sve ostalo. Zato kažem, mi moramo da za naše mesto, Ture, ja to zahtevam od tebe kao od mog sina, da mi moramo da naše mesto izdignemo. Mi smo nekada bili numera 1. Ti znaš da sam ja pre neki dan diskutovao za gradski prevoz. Kad se taj 701 okretao oko Kosmaja nekadašnjeg. Daj Bože da to bude i sada. Nama je najteže otići do Beograda. A mi smo tu na puškom, eto što kaže. Iz tih razloga. Znači trebamo jednostavno na neki način, ne znam sad kako, ali možda će mi nekad sinuti. Što kaže, ja sam već 70-godišnjak, pa možda mi malo i klikeri slabije rade. Ali hoću da kažem, moramo naći načina da osmislimo sve to. Devojčica je u pravu kad kaže, tamo na onoj staroj bari, vidim, neke su voćke već posađene. Ali može da se posadi Brest, Topola. Da, prilike nemoguće dobiti dozvolu da se posadi. Recimo, pričala sam, verovatno znate Batu Pavlović. Neću više, da... Htjela sam da kažem, ja sam recimo... Htjela sam da kažem, ja sam na primjer pokušala da dobijem dozvolu da posadim 10 platana, da dopunim ovaj drvored platana koji već imamo. I to je bila neka peripetija, znači bolje da sam lepo samo otišla i posadila, zeznula sam se što sam pitala. A isto tako imamo jedino što sam u filmu izdvojila kao lep primer, pošto imamo, bilo mi nekako žalosno što je previše ružnih primjera, pa čak i taj drvored platana koji smo imali, koji je lep kada dolazimo, je sad osakaćen i pitanje je koliko će stabala preživeti. Htjela sam reći, istakla sam kao lep primer ono kod rampe, što su napravili dečije igralište i parkić, ali to su radili ljudi sami 99. za vreme bombardovanja, bilo im je dosadno i očistili su tu neku deponiju i uradili su lepo parkić i sve. Eto vidite, ali to su otprilike uradili ljudi i opet čistoća ne održava i održavaju ti ljudi koji žive u tom kraju, koji su penzioneri i isto su na crno praktično sadili drveće. Pa se čak desilo o tom čoveku da ga je jedna komšinica prijavila što sadi drveće i tako neke nebuloze. Tako da imamo i taj problem svesti građana, da čak seku drveće zato što, da teraju komšiju da iseče drvo zato što mu uleće lišće u dvorište, na primjer, kao to smeta. Imamo... Malo smo skrenuli se teme, samo sam hteo Peđu da pitam, pošto je na kraju knjige pomenuo nešto što u stvari zaokružuje celu ovu priču, to je ta veza između političko-ekonomskog sistema i ovih svih problema. Jer mi, ne znam, imamo situaciju da, na primjer, ti si pomenula demokratski, odnosno političari iz demokratske stranke i sada iz SNS-a vode potpuno istu politiku. A to je politika da se problem nikad ne reši,
da se problem stalno produžava, jer rešen problem ne zarađuje novac. Zdrav čovjek ne kupuje lekove. Onaj koji ima dobru izolaciju, on kupuje mnogo manje goriva za grejanje i to je loše za biznis, jel tako? I ti si pomenuo na kraju knjige tamo politiku odrasta, koje je sada trenutno aktuelno pitanje i jako je važno. Pošto se po tome razlikujemo, da kažemo, prema pristupu rešavanju problema. Nama nije cilj visok BDP. Nije nam cilj kako da kažem, razvijen biznis. Cilj nam je kvalitetan život. I to potpuno, kako se zove, onda menja način rešavanja problema. To sam samo hteo da... Ja se u potpunosti slažem s tobom. Nije poenta samo da dođe do političke promjene, nego je potrebno da ona bude sistematska, gde će fokus biti na zdrave i srećne ljude. Apsolutno, ali to je dosta radikalno i možda si trebao to malo više da razradiš. Čisto, dobro, možda smo rekli. Hvala. A jeste malo. Milan bi želeo još da se obrati. Pa možemo da Aleksandra? Jel, možeš ti, ne? Našli smo te, se sakriva se. Ovo je sad kao u školi. Da. Ali nisam ja kriva, tvoja drugarica je kriva. Evo, izvoli, da. Dođi kod nas. Sad, ja se izvinjavam ovako. Aleksandra, nisam htjela da vam... doktor bioloških nauka. Da vam dužim sad ovaj sastanak koji je bio fantastičan. Da, drago mi je što imam priliku i da vam se još malo jače, ajde, vidim da se čujemo. Da vam još skrenem pažnju na neka pitanja vezana za naša lokalna pitanja. Pre svega, mi se bavimo kvalitetom vazduha, ali i ostalim pitanjima kao kvalitet vode koju pijemo i kvalitetom zemljišta. Sve su to teme kojima se bavimo u našem udruženju, ali trenutno smo bili najaktivniji vezano za sam kvalitet vazduha i napravili smo i tribine i radili smo razne promocije po našem mestu i opštini. Ono što mogu da istaknem je da se meni čini da se, iako se ovde stekao možda drugačiji utisak, o toj temi ne priča dovoljno, niti su ljudi dovoljno informisani. Mi se bavimo egzistencijalnim pitanjima, pre svega preživljavanjem, i teme kao šta udišemo, kakav nam je kvalitet vazduha, uopšte nisu u našem fokusu. To su teme možda koje se pominju više u većim gradovima, na manjim skalama u gradovima kao što je naš, koje iako ima dobre prihode i ima stanovništvo koje blizu živi prestonice i dovoljno prati i različite interesovanja ima. Ono što je bitno napomenuti da kvalitet vazduha nije u fokusu, da naše lokalne vlasti time ne da ne žele da se bave, ne žele da razgovaraju, ne žele da uopšte pokrenu temu na kojoj bi mi mogli da dođemo do građana da ih informišemo. Ideja je da prosto edukujemo ljude, da znamo, jer problem postoji, kao što ste vi rekli, vazduh svi udišemo, ali isto tako problem i svi pravimo. I to je nešto što bi trebalo zajedno da rešavamo i da tražimo rešenja. Mi ne možemo to da nikako postignemo, a ono što u stvari jeste važno je da mi hoćemo da pokažemo i dokažemo koliko je bitno, jer taj vazduh koji udišemo, mi uglavnom, mislim, ne bi trebali da ga vidimo, da ga mirišimo, da ga osetimo, ali to nije tačno. Ali to je nešto što nama ne pravi problem, jer mi jednostavno mislimo, ok, dišiš, svako i ostali udiše, sve će proći, niko od toga nije umro. Nažalost, to nije tačno. Krajnji ishod jeste određen broj smrti, ali ono što je mnogo teže i mnogo bitnije je problem koji se javlja kod mlađih, na mlađem uzrastu, kod dece i onih beba čak i nerođenih, znači još dok su kao fetus, zametak u majčinom stomaku, oni intenzivno pate od zagađenja vazduha. To je ozbiljan problem o kojem niko od nas ne razmišlja. Ono najjednostavnije na lokalnom nivou bilo bi ta informacija o kvalitetu vazduha. Ono što je u datom trenutku, ako je jako zagađeno, ako je opasno, ako je strašno, nemojte puštati decu na igralište, nemojte ih voditi napolje na sportske aktivnosti. Mi smo postavili merače pored jednog od tih igrališta upravo u Pazovi gde smo dobili katastrofalne podatke.
I da li ja sad radim dobru stvar ako teram decu, to je spuštam da igraju fudbal, tamo treniraju, ako su isto vreme ozbiljno truju. Jer deca koja su u razvoju mnogo gore prolaze jer se sve te njihove ćelije mnogo brže razvijaju i dele i mnogo više toga ulazi u njihov sistem. A to što uđe u sistem pravi ozbiljne probleme kasnije. I to ozbiljne probleme ne samo na respiratornom nivou kao respiratorni sistem, krvni sistem je izuzetno pogođen svim tim. A da ne pričam dotle da su istraživanja pokazala ne samo što su deca koja su bila u trudnoći izložena drastičnom zagađenju vazduha, prevremeno rođena, smanjenom težinom i sve ostalo, to dolazi dotle do koeficijenta inteligencije i mnogih drugih stvari. Znači, mi moramo da budemo svesni da taj kvalitet vazduha ima veliku cenu, iako se mi njime ne bavimo jer ne umiremo u datom trenutku, nego na duže staze. To je samo nešto što sam htjela da vam kažem, da ne širim priču, pošto je ovo vaša tribina. Mi ćemo se tim baviti, pa vas pozivamo da kad god budete imali priliku, priključite se našim akcijama. Hvala. Samo jedna mala informacija na sajtu udruženja, je li tako? Postoje snimci tribina gde su da, možete da preslušate, možete da čujete od A do Š sve. Ja bih se još jednom obratio. Složio bih se sa Čika Žiletom da ipak politika treba da rešava ovakve stvari. Mi smo imali ovde u Pazovi, na primjer, mi posadimo, napravili smo 7-8 akcija, mi kao izbor za našu opštinu smo imali ovde što se tiče sadnje i što se tiče, da kažemo, pošumljavanja. Mi posadimo, na primjer, platane, oni dođu i izvade. Ne da neko sa ulice dođe da izvadi, nego dođe čistoća koja dođe, izvadi te platane i otera negde gde ih staviš, gde šta uradi sa njim, ne znam. Otkad smo i ušli u politiku i u lokalni parlament od 2016. godine, svake godine bar po 10 puta ponavljamo ko papagaji da je park u Novoj Pazovi neophodan i da se mora rešiti. Niko nema želju od njih da to reši. Imali su i prijatelji iz Podunavlja isto jednu akciju, najavili su akciju pošto 4 godine nije jedno igralište spremano. Kad su oni najavili da se skupe, da očiste to igralište, oni su, gle čuda, došli i oni počeli da sređuju čistoća i aktivisti SNS. Tako da moramo udružiti sve snage, moramo sačuvati naš vazduh i ne damo Srbiju. Hvala vam svima što ste bili i vidimo se i sljedeći put.